Šta piše Guksajan u Brudali? Šta je napisao? Buraz, ređici Boga lano. Nisam bre rekao. Nisam rekao ovo, Buraz, kako ste mi debili. Moguće bre. Nisam bre rekao, stani bre, čekaj, nisam valjda stvarno. Ako jesam, onda stvarno imam problem, Buraz, i moram prestati da igram ovu igricu. Čekaj, jebate. Rekao sam jebem ti Fall Guys! Rekao sam Fall Guys, glupani glupi! Kakvi ste vi mentoli? Remene. Igrajte skrivača, a da ja... Gluposti, znaš koliko to košta? Materinu. Jao, bože, ne računa se ovo, brate. Ja moguće, bre, ovo više, pa pičku materinu. Molite, bože. Ne mogu, brate, ne mogu više. Jebem ti Boga. Rekao sam jebem ti Fall Guys, što me trolujete, bre? Znam da nikad u životu ne bih to rekao, kakvi ste vi mentoli, otrovni mali glupi. Kakvi ste vi trovači, znači sve za trovanje biste uradili. Jednu igru da prođe. Slušajte sad. Molim te, bože. Ne mogu, brate, ne mogu više. Jebem ti Boga. Vidite da je F, nije B. Kakvi ste vi glupani glupi. Ne mogu više. Jebem ti Boga. Fall Guy i... Kako ste me naplašili da sam, brate, ne znam šta uradio. Kako?